pripreme za još jednu trku u kojoj vam najviše mogu pomoći znanje i taktika. A malo sreće nije na odmet. Dobrodošli u kviz. I evo ko ulazi u našu arenu večera. Sa žute pozicije. Njeno ime je Marina Luki. Bavi fotografijom, voli da kampuje i nećete verovati. Peca. Ovo je hobi koji je nasledila od oca. Dobro. Šta vam je veća strast? Pub kvizovi ili pecanje? Sanja, šta najviše volite da pecate? Dobro, a po šta ste došli večeras? Šta biste volili da upecate? Rođeni Prištevac koji živi u Beogradu, on je Božidar Ćuki! Košarka, dobro veče. Četiri, a možda će nekad biti potrebka. Je tu večeras? Sad ste otkrili. Želim vam mnogo sreće. Saša Živković! Zavodu za statistiku, a nekada je radio i kao novinar. Dobro, kad smo kod statistike, kakav vam je procentualno postotak pobede na učešće? Prva pobeda. Morate da ispunite obećanje. Želim vam mnogo sreće. Konje, Vladimir Stojan! Pojavljivanje, dobroveče, Vlad. Recite vi nama, koje ime benda i kakvu muziku svirate? Da čujemo taj zanimljiv način. Te kad hoćete. Pa da. Dobro, i ovako kad me pogledate sada, koliko je meni ostalo do penzije, Vladimir, odokativ? Pa hvala vam. Hvala vam, ali to nije lepa vest. A ja vama želim mnogo. U svakoj rundi imate 30 sekundi i 6. Ustavili, može da vam donese novac. Vau, neprijatno. U ovoj igri znanje je brzina. Ukoliko nekoga na to izbacujete ga iz igre, onda bi trebalo da znate po koji je odgovor na naša pitanja. Sada će se otvori da Ovo igra Hadži Trifon. Ne. Tačan odgovor. Pesma Harisa Džinović je nazvana po običaju da se plati donosiću. Vaše bi pozlatili prvo kojim bude javio da ste pobedili. Ali bit će ovo dug put. Poslednji kin...